Voditelji Ivana Šopić i Darko Tanasijević prošle noći okupili su za drugare kako bi odigrali završni udarac. Oni su pozvali sve da krenu sa njima do poligona gde će se odigrati drugi izazov Balans zvezda. Nakon što su objavili pravila takmičenja, pozvali su Dalilu Dragojević i Dejana Dragovića da probiju led. Oni su trebali da hodaju po gredi, održe balans na zvezdi i prenose lopte. Za ovaj zadatak im je potrebna koncentracija i dobar balans, pa će biti jako neizvesno ko će pobediti. Dalila je naišla na početku na poteškoće, pa je odmah ispala lopta, dok se Dejan dosta bolje snašao i prvu loptu i uspešno postavio, a zatim i drugu. Dalila je uspela da sustigne Dejana i postavi čak 4 lopte, ali joj je vetar sve to oborio. Ona je u par puta i razmišljala da odustane, jer je vetar bio jak i konstantno im